konferenciju za medije pod predstavljanje novog šefa stručnog štaba Fudbalskog kluba Voždovac. Reč je o Ristolici. Pre svega želeo bih da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju i da vam poželim dobrodošlicu. Pre nego što se malo osvrnem na novog šefa stručnog štaba, želeo bih pre svega da kažem i da se zahvalim bivšem šefu Bratislavu Živkoviću, koji je bio naš šef stručnog štaba godinu i 8 meseci, koji je ostavio neizbrisiv trag u ovom klubu, pre svega kao čovek, pa onda kao stručnjak. Ali jednostavno, takav je posao i mi smo profesionalci i on je čovjek shvatio takođe neke stvari. Jednostavno, morali smo da krenemo dalje. Rezultati nisu bili na očekivanom nivou i jednostavno, u dogovoru sa njim napravili smo sporazumni raskid ugovora. I ovom prilikom bi mu poželeo najiskrenije sve najlepše u nastavku karijere i poručio bi mu da su njemu vrata Fudbalskog kluba Voždovac uvek otvorena. I kao prijatelj i kao stručnjak. Što se tiče novog šefa stručnog štaba, istakao bih da posle razlaza sa Živkovićem naš prvi cilj i prvo rešenje je bio da dovedemo Iliju Stolicu. U razgovoru sa vlasnikom i predsednikom kluba napravili smo taj neki plan i program koji sprovodimo već, hvala Bogu, od druga godina koliko sam ja u klubu, a to je da na mestu šefa stručnog štaba bude mladi perspektivan trener koji ima svu vrlinu da jednog dana postane vrhunski trener, da mu Voždovac bude naravno jedna uspešna, jako uspešna stanica, da nas dovede do nekih uspeha koje smo zacrtali na početku sezone. Sa prošlogodišnjim trenerom, to jest bivšim trenerom, smo napravili neke planove i izborili smo prošle godine play-off, ove godine takođe cilj play-off i ja se iskreno nadam da će Ilija sa svojim saradnicima ovogodišnji cilj koji smo predstavili sada ispred njega i njegovih saradnika sigurno ispuniti. Ovom prilikom bi i našem sadašnjem šefu poželeo puno sreće i uspeha u svima nama u narednom periodu i nadam se sigurno boljim rezultatima. Posle ovako da kažem lepog uvoda, lepih reči, zahvaljujem se direktoru na dobrodošlici. Mogu da vam izrazim samo veliko zadovoljstvo. Početak rada, mog rada trenerskog u srpskom fudbalu, samostalnog posle boravka u Partizanu, u kadetskoj reprezentaciji, mislim da ne postoji idealni početak za trenera. Voždovac od samog početka doživljavam kao jednu od najsvetlijih tačaka srpskog fudbala zbog same organizacije, vizije, ideje kluba koje bi trebalo u budućnosti da slede i ostali klubovi. Mislim da je klub koji je za primjer u mnogim stvarima i poziv Voždovca nisam mogao da odbijem. Nisam razmišljao jednog trenutka da s ovim ljudima sarađujem. Mislim da prvi dan kada sam došao u ovaj klub kao gledalac, osjetio sam jednu jedinstvenu, specifičnu atmosferu koja je retkost za srpske uslove. To je bio jedan od osnovnih preduslova da bi ideju koju ja, moj stručni štab imao, mogli da sprovedemo u delu. Ispred nas je, da kažem, zadatak koji je klub postavio, koji mi zajedno postavljamo, imamo ambicije sa osnovom, tako da, bez obzira na poslednje rezultate, mislim da su ljudi koji su bili pre nas, Bratislav Živković, njegov stručni štab, radili jako dobar, kvalitetan posao, samim tim, ako imamo u vidu da u srpskom fudbalu kada je neko skoro dve godine u jednom klubu dovoljno govori i o treneru i o klubu, to je jedna od najpozitivnijih istina stvari. Tako da mislim da imamo sve preduslove da ostvarimo ciljeve koje smo zajedno zacrtali za ovu sezonu. Pa znate kako, imao sam, da kažem, zadovoljstvo da pratim i Voždovac kao našeg superligaša i poznajem dovoljno dobro igrače sa jedne određene distance. Drugačija je naravno situacija kada nekog trenirate svakodnevno. Imali smo jedan zajednički trening i krećemo od toga da energiju i volju koju sam primetio kod igrača u startu već uliva veliki optimizam. Mislim da sam igrački kadar koji sada posjedujemo ima potencijal mnogo veći nego što ga trenutno pokazuje. Kada nema rezultata, mislim da je ovde u pitanju pre svega jedna psihološka barijera koju mi svi zajedno moramo da probijemo, a onda će doći do izražaja svi ovi kvaliteti koje ja mislim da ekipa posjeduje.
Pa znate kako, prostora nema puno, međutim ovo su igrači koji su igrali na nivou, na visokom, vrhunskom nivou za naš fudbal i vrlo lako će se na bilo kakvu promenu adaptirati i prilagoditi. Mi imamo našu ideju, stručni štab, moj i ja, ideju stila i vizije igre i načina kako želimo da vidimo Voždovac. Neke promene će uslediti definitivno sama promena šefa stručnog štaba uzrokuje promenu u tim nekim stvarima koje su vezane i za samu taktiku i za stil i možda i neku viziju igre. Međutim, to je nešto što će biti lako prihvatljivo za ovu grupu igrača. Mislimo da oni to mogu da prihvate vrlo brzo. Naravno da ćemo ići korak po korak i postepeno u tim stvarima, ali sam siguran da ćemo stvari napraviti onako kako svi očekujemo u klubu. Thank you.